Na mapi pozorišnog amaterizma u Srbiji, ansambl pozorišta Janko Veselinović zauzima vodeće mesto, stoga ni nakon 70 godina ne iznenađuju njihove ambicije da se ode još dalje i šire u umetničkim dometima. Mlađi naraštaji su već godinama u mogućnosti da, po ugledu na doajene, kroče na daske kroz dečiju, a potom i omladinsku scenu koju je pokrenuo Zoran Đonlić, a čije je kormilo uspešno preuzela Ivana Terzić. Oko 30 talentovanih mačvanskih tinejdžera, predvođenih nadarenom rediteljkom, od 2013. godine do danas iznedrili su 7 predstava o kojima se govorilo dugo nakon izvođenja i koje su ovenčane brojnim nagradama, kako na festivalima omladinskih scena, tako i u konkurenciji sa velikim ansamblima. Da, pozorišni plamen u Bogatiću nesumnjivo još bukti, naročito su nas uverila dva omladinca. Dragan Petrović i Mladen Jurišić, upisujući glumu na Akademijama umetnosti u Beogradu i Banja Luci u razmaku od samo nekoliko godina, upravo sa scene u Bogatiću, za koju ponosno ističu da je kolevka i gnezdo gde su nastali. Upravo ova dva mlada glumca, zajedno sa glavnim krivcem za sav uspeh omladinaca, Ivanom Terzić, govorit će o amaterizmu, svojim početcima, uzorima ljubavi i zajedništvu kojih u ovoj družini nikada nije manjkalo. Moj prvi kontakt sa ovim pozorištem je bio kada sam bio skroz mali, bio sam možda treći razred osnovne škole, i bio sam u omladinskoj sceni, to jest u dečijoj sceni, kod Anite Ercegovčević. I sećam se da sam ja igrao knjiškog moljca, to je predstava se zvala Stara knjižara. Sećam se i momenta, naravno, na sceni, tada sam uživao, ali mi je mnogo lepše bilo iza zavese sa društvom. Posle Anite sam otišao kod Zorana u dečiju scenu i tu smo radili, prva predstava je bila Vesti iz nesvesti. Meni lično jako uzbudljiva zbog svoje razigranosti, veselosti i neke dečije vrcalosti. I ništa više neće biti na televiziji! Je li vam jasno? I tako je Dimitrije pustio brkove! Jeste, deda! Nije. Za tu zbrku su krivi brkovi i niko živi. Stoj! Ko ide? Milan Stanojević iz Novog Sada. Milan Skoro! Stanojević napred! Niti stucam kada pucam, ali promašim. Među tuđim, među našim. Ja vam promašim! Kasnije smo radili predstavu Pozdravi nekog. To su zapravo ispovesti dece iz domova. I tek u procesu te predstave ja shvatam da pozorište i da gluma nije samo igra šala i komika, već da tu postoji nešto dublje, emotivnije i intimnije. Urazumi se, vreme je bala, borba je kora grba, od kriminala. Ulice sive, drugi žive, a mene samo optužuju krive. Oli je tata, tata mog brata, keva tajno čuva ko da je od zlata. Ulice sive, meni se dive, lutam da vode. Ispravim krive. Majka je bila ovde u domu da me poseti. I kaže, ako ne budeš dobar, vodit ću te kući. Kad bi bar neko nagovorio mog tatu da ne pije i da bude dobar prema mami. Majku sam molila da me grdi na neki drugi način. Kaže, ne mogu, nisam od načina. Ne valja mu što voli da se tuče i što pije mnogo. Ali kad se lepo obuče, kad veže mašnu i kad se obrije, da vidite vi kakav je to čovek. Najveća tuča između tate i mame odigrana je 31. avgusta.
Ne znam tačno koje godine, ali baš na moj rođendan. Da sam ponovo dete, volala bih da imam druge roditelje. Otac me toliko tugo da si maćeha rasplakala. Onda se raslo, ali ne baš nešto previše, ali si ipak stigao do omladinske scene koju je tada preuzela Ivana Terzić. Prva predstava u kući. Kako to izgledalo? Kao najmanji plan. Ja nisam hteo da idem na audiciju kod Ivane Terzić, jer se meni svet srušio kad je, kad je prestala sa radom dečja scena sa Zoranom. I sećam se vrlo dobro da sam to popodne spavao i da me je majka budila, idi, idi, što ne probaš, to je naša Ivka. I ajde, ja sam nekako skupio snagu i otišao i bio sam, naravno, primljen i... Pa skoro ceo proces, kada smo spremali predstavu u kući, ja sam i čutao. Čutao, sedeo na probama, pročitam svoje, šta imam i tako dalje, jer meni inače treba dosta vremena, tako kad dođem u neku novu grupu, da se oslobodim. I možda desetak dana pred premijeru predstave kući je počela za mene prava čarolija u omladinskoj sceni kod Ivane. Ja imam nekada i dobro tebe kao najmlađi član, ali jesu te tretirali podjednako i prosto si morao više da se boriš da izboriš svoje mesto. Ima jedna anegdota, imao sam jedan jako dug monolog u toj predstavi. Ja sam se jako plašio forme generalno monologa i kako ću ja to, ne mogu ja da stojim i da govorim nešto 10 minuta. I mi smo to preskakali, onda dođemo do tog dela, Ivka, molim te sledeći put, ako nema problema, može ga, nema problema, i tako sve isprobio, probio da je došlo 5 dana pred premijeru, možda, jesi ti uradio monolog? Pa rekao, ja sam to čitao, ajde da vidimo. I onda je to bilo, to je taj prvi, to probijanje moje kroz monološku formu, ali mislim da ga nisam uradio uopšte do, nekako do kraja. Onako glumački, kako sam ja to zamišljao, i onda sam se pustio samo na premijeri. Ali bez obzira dobio si aplauz na otvorenoj sceni, taj monolog. Da, da. Tako da na premijeri je ispalo baš dobro. Šta je značila uloga omladinske scene u tvojom životu? Evo da možeš sad iz ove perspektive da kažeš. Ja sam se nekako sklonio u pozorište. I nekako ovu prostoriju, onu salu, tamo iza prostorije, nekako osjećam kao svoju kuću, a omladinska scena je za mene nekako bila kruna mog, eto, do tadašnjeg bavljenja amaterskim pozorištem. I bilo mi jako lepo i sve probleme koje sam imao nisam nikome govorio, nikad. Dolazio sam ovde u omladinsku scenu i tu sam ih nekako kanalisao i govorio kroz monologe, replike, kroz šale, a i nekako sam sa Ivanom shvatio ozbiljnost i širinu glume. Da nije gluma samo, eto, da malo pre sam to pomenuo, da izađeš samo na scenu i da se publika smeje, da ipak ima tu nekih finih nijansi, da imaš osjećaj, ne znam, za prostor, da staneš, da osjetiš svetlo i tako dalje, i tako dalje. A nizale su se tvoje uloge na ovoj našoj sceni i došao je taj čuveni Molin Povek. Kakav je to bio proces? Je predstava je bio sjajan? Isto kao i predstava, i proces je bio sjajan. Ne znam, ja sam nekako uživao, pre te predstave je bilo kako igrati suprugu je zašto, tako je. Tu sam isto onako se ja zezao na neki svoj način. Boingu sam nekako sve to kanalisao onako kako treba, jer to je u pitanju vodvilj i specifičan način igre. I ja sam prvi put kada sam pročitao, odmah sam želeo da igram Roberta i ta mi se želja ispunila i meni je bilo zaista fenomenalno. Posle Boinga su onako značajne nagrade stigle na tvoju adresu i bilo ih je na republičkom nivou, ako se ne varam. Da.
U predstavi Boing Boing sam igrao Roberta i za tu ulogu sam dobio dve glavne muške nagrade na dva festivala. Jedan festival je bio u Beloj Palanci, a drugi festival je bio u Jagodini. U Jagodini su u žiriju bili Ivan Bekjarev i Nada Blam, a u Beloj Palanci Irfan Mensur. Ali je Ivica Klemens, Ivica Klemens je bio da. Selektor, ali da. I moderator uh-huh. ovog stola. Da. A u Beloj Palanci se dogodila jedna jako zanimljiva stvar gde me je Irfan, onako iz zezanja, udario po glavi i rekao mi mali akademija. I meni je to bio glavni razlog da raširim ljudima ovde kako bi mi svi dali maksimalnu podršku da, da idem na fakultet. A sa Belom Palankom ima još jedna genijalna anegdota. Pre godinu dana na Fakultetu dramskih umetnosti, kada je bio prijemni za novu klasu, pa jedna devojka sad koja je primljena, ona je iz Bele Palanke. I sad mi se uvek družimo ispred fakulteta na kafi, i tako dalje, i ona prilazi meni i kaže, izvini, odakle si ti? Ja rekao, iz Bogatića. Jao, pa ste bi bili na festivalu možda sa predstavom Boing Boing kod nas. Ja rekao, odakle si ti? Iz Bele Palanke. I ona je onda rekla da se ta predstava i dan danas pamti tamo i da i dalje prepričavaju našu predstavu i naše učešće na tom festivalu. Tako da smo u Beloj Palanci ostavili jako dubok trag. Ljudi su ovde prepoznavali njihov kvalitet i prosto tvoj odlazak na prijemni na Fakultet dramske umetnosti nije bilo veliko iznenađenje za ljude koji su za publiku iz Bogatića i veliko je bilo oduševljenje i radost kada si upisao akademiju. Kako si pripremao prijemni i pretpostavljam da ti je ova ustanova mnogo značila i u tom procesu? Prijemni sam pripremao ovde u ovoj zgradi, konkretno u sali pozorišta Janko Veselinović. Ostajao sam posle proba omladinske scene, nekad sam, nekad uz Ivaninu pomoć i tako sam pripremao se za prijemni. Dugo sam se pripremao, skoro tri do četiri meseca. I osjećao sam jako veliki pritisak, zato što znam da je konkurencija jako velika, da su šanse vrlo male, ali sam nekako u jednom trenutku presekao i rekao sebi, ma baš me briga, želim, to istinski želim i što god da bude, tako treba da bude. I nekako sam rasterećeno pripremao svoj prijemni i polako. Sjećam se, na primjer, to mi je baš značilo kad smo pravili generalnu probu mog prijemnog ispita ovde. Bili su tu ljudi iz omladinske scene i ja sam izveo svoja dva monologa, recitaciju i imitacije. Tako da mi je to jako nekako pomoglo mi je i nekako me malo raskravilo pred odlazak tamo koji je naravno bio strašan sam po sebi. Taj prijemni nama ne deluje baš tako daleko i 4 godine svog fakulteta su nam brzo prošle, ne znam za tebe. I evo sada je već stigli do tvoje diplomske predstave koja je nedavno pobrala ozbiljnu nagradu na internacionalnom festivalu. Da, mi smo diplomirali u septembru ove godine i meni je ostalo praktično još par nekih ispita i ja ću završiti osnovne studije Fakulteta dramskih umetnosti na smeru gluma. Diplomska predstava Kafkanski krug redom, Brehtov tekst, smo radili. Nismo se nikad susretali do tad sa Brehtom, sa njegovim načinom igre glume. To je jedan specifičan i poseban način igre. Tako da je bilo jako uzbudljivo i u istraživačkom smislu je bilo jako uzbudljivo. Da, bili smo na festivalu u Rusiji, u Moskvi. To je internacionalni festival studentskih diplomskih predstava. Bilo je 16 predstava i mi smo dobili glavnu nagradu Grand Prix za najbolju celokupnu predstavu sa našom profesorkom Marijom Milenković. Ovde su mala sredina, ako su ljudi upućeni jedni na druge, pretpostavljam da si ti znao iz viđenja i sa
scene, sve te ljude koji su igrali na ovoj pozornici i kada je bio tvoj prvi susret sa njima, sećaš li se? Jer su ili oni predstavili neke idole svoje vremena? U svakom pozorištu postoje ljudi koji dosta rade i dosta čine za njega, ali se ne vide na sceni. Oni su obično ili iza scene ili gore gde je rasveta i tako dalje. Meni je nekako naj od tih ljudi, meni je najjači utisak ostavio Đura, majstor svetla, i sećam se sa Zoranom smo i tada bili, mi smo bili klinci i on je nama prepričavao tako kad smo išli na razne festivale, na razne igranja po Srbiji, on je nama prepričavao pozadi u autobusu u šaragama. U stvari je pričao strašne priče i plašio nas. Tu smo bili Mića Stanojević i ja, nas dvojica smo bili najgori. Tako da, eto, Đura mi je nekako najtopliji lik iz pozadine. A od glumaca ovog pozorišta meni je nekako najdraži, najtiši, najskromniji i upravo zbog svih tih njegovih karakteristika meni lično i najbolji glumac ovog pozorišta bio Ninko Kovačević. Njega sam nekako uvek, posle svake predstave u ovom pozorištu ja izađem iz sale i uvek zapamtim većinu njegovih replika. Neka profesionalna karijera, da postavljam da u stvari imaš predstavu kako ona treba da izgleda, ima li mesta tu i za ovo pozorište u budućnosti? Ja tek sad završavam fakultet, svoje osnovne studije na njemu, i nekako je meni lično jako teško, jer se osjeća prosto prelazak u posao, u jako velike gužve, u to gde ljudi prosto ni ne žele da ti pomognu, nego te čak i gaze i tako dalje. Izvan svake akademije, u stvari, kada se završi, je jako teško. Kada se susretneš sa realnim svetom, sa realnim poslovima, sa onim što se realno dešava oko tebe. Ja svoju karijeru polako nekako započinjem, trudim se da je vodim što bolje i kvalitetnije i nekako da radim ono šta mene lično zanima i ispunjava, iako je to jako teško. A pozorište Janko Veselinović je jedna ustanova koja meni lično mnogo znači, koju lično mnogo volim. I zaista imam istinsku i iskonsku želju da ovo pozorište živi. A pozorište živi dok su ljudi u njemu i dok se igraju predstave i dok publika dolazi. Pozorište ovo u kom se mi nalazimo ima svoju publiku, ima svoje kvalitetne predstave, ima omladinsku scenu sa Ivanom Terzić. Imamo i veliki ansambl, tako da što se mene tiče, ovo pozorište je jedna veoma živa i jaka žiška u našoj sredini koja se neće ugasiti, bar dok sam ja tu. Kako je izgledao tvoj prvi susret sa amaterskim amaterima i kako je došlo od toga da zaigraš na ovoj sceni? Moj prvi susret sa pozorištem u Bogatiću bio je tako što su me Sima i Đura nagovorili da dođem na audiciju omladinske scene ovde. I ja u početku nisam hteo, mislim, imao sam neki strah od toga i audicije i kao sad će to biti, mislim, neću biti primljen, bio je strah od toga. I kao prima Terza, kako je rečeno, Terza, ja sam zamislio neku babu od 65-70 godina sa tegla na očarama i kao ona će nas da šuri tu. Pojavljuje se Ivana i sećam se zapravo te audicije, našli smo se u Žutom parku ispred i kao ajmo sad na scenu odmah, i ja sam tad govorio besedu od Andrića, pošto smo mi radili u srednjoj školi u dramskoj sekciji,
I onda kao ajde to da iskoristim. Naravno, i sećam se, Ivana je sedela, mislim, dole u prvom redu, a Bane je bio skroz pozadi, ko je to nekako iz zraka gledao. Ja sam imao nenormalnu tremu, tresao sam se i ovaj, kako sam ja počeo da govorim negde, odmah na početku, Ivana je digla ovako gore prst, okreću se prema Banu, toga se sećam i dan danas. Ko, super. I tu sam se zbunio, kako ona podigla prst gore, ja sam se zbunio. Ovaj. I onda je počele su radionice, počeo, svake nedelje smo se sastajali i ja sam čekao, samo da tih 7 dana prođe, da što pre dođemo, ovaj, da radimo, da se igramo i bilo je zanimljivo. Prolazili smo kroz ovaj, razne vežbice koje su bile baš zanimljive. I onda je došla predstava kući, kao i kod Dragana prva u ovom. Tako je. Rad na predstavi kući je bio veoma zanimljiv proces. Mislim, prvi put se susrećem sa pozorištem. Ne znam kako će izgledati, ne znaš kakav će finiš biti uopšte. Ovaj, ja sam igrao tad ulogu Fome, sam dobio. I rad je bio veoma zanimljiv. Ovaj, i sećam se premijere. E, tad me je kupilo za sva vremena i eto me posle toliko tu sam gde sam. Pored rada u omladinskoj sceni, odmah sledeće godine sam upao u prvi ansambl, u veliki ansambl i predstava je bila Sveti Georgij ubio Važdahu. Ovaj, e onda imaš susret sa nekom, mislim, nekim drugim, nije isto kao i sa Ivanom, naravno, drugačiji je proces, drugačiji je rad. Ovaj, to je bilo divno iskustvo, zato što je tu tad na sceni bilo pa jedno 22, troje ljudi. I onda je, ovaj, i to je bilo jako zanimljivo, ovaj, raditi sa... Tu sam bio najmlađi, u stvari nisam, mali Pera je tu bio ovaj, najmlađi, ali ja nekako sam se tu provlačio sa matorcima. I u omladinskoj i u prvom ansamblu je bilo, mislim, isti su ljudi u principu, ovaj, druženje i to nešto što najviše kupilo. Otvoreni su ljudi prema svemu. Ti stariji ljudi koji su bili nekako su se spustili na naš nivo pa smo mogli da razgovaramo o svemu i svačemu. Ovaj, bilo je raznih anegdota, putovanja, druženja. To je nešto što je u amaterizmu ako jako važno i zato i postoji. Kao i kod Dragana, neizbežno je pomenuti u tom slučaju taj going, koji današnji mladinci baš ne prihvataju sa nekim velikim zadovoljstvom, jer se svaka predstava poredi sa to. Kako izgleda taj proces? Veoma zanimljivo je to što sa Ivanom smo svake godine radili neki drugi žar, neku drugu formu i to je sjajno. Ovaj, going, rad je bio, proces je bio veoma zanimljiv. Brzina, nenormalna brzina, ludilo jedno, ovaj, tu smo predstavu najviše igrali. Mislim najviše igrana, ovaj... Pa da, i ovaj, bilo je veoma zanimljivo tu. Meni je bilo tu malo teško na početku, pošto prva scena ide, otvara se zavese i odmah si tu i onda je to bilo da 2 minuta pred otvaranje zavese je bio haos, znaš. I onda tu ima zanimljiva anegdota, ovaj, Gagi i ja, Gagi dođe uvek na 30 sekundi pred to otvaranje zavese i kaže, stari moj, drži se. Ovaj, bodrio me, tako da je to bilo sjajno, ovaj, isto. Pa gdje ona? Koja? Žaklina! Pojma nemam za nje, nisi odveo u Saint-Germain. Jesam, ali napravio mi scenu u restoranu, sve na večeru ustala i otišla. Ti sam izašla na ulicu, ustala i isparila. Pita se zbog čega? Pa gdje Žudita? Ona je izašla da prošeta. Pokušao sam ja da izvedem, čak sam se malo i odvarao da... Čekaj, ja to da pomognem u cijeloj stvari. Izvin, pa znaš da me dovodiš u glupove situacije? Prošlo je par godina i onda smo stigli do druge ozbiljne predstave u omladinskoj sceni svakako. Pojedinačno je bila dobra, ali prosto ova se bavila ozbiljnim problemom. Predstava Hajde da ne žurimo. Koliko se razlikovao rad u toj predstavi u odnosu na Beethoven? Tema je bila veoma ozbiljna, vršnjačko nasilje. I taj proces je veoma bio i zanimljiv, mislim bio i istraživački. Dokumentarni teatar, ponovo dolazimo do neku novu formu u omladinskoj sceni i ozbiljan rad, gde smo
razgovarali i sa našom generacijom i sa generacijom 20 godina starijom od nas, ali i sa generacijom i 40 godina starijom od nas. Znači, tako da ja sam imao tu priliku da gradim tog lika zahvaljujući ljudima sa kojima sam razgovarao. I sa starijim od sebe. Imao sam tu sreću da u tom trenutku radim u kafiću u selu, pa sam uvek sa nekim razgovarao na tu temu, mislim. I onda smo nekako isklapali tu predstavu onako kako treba. Baš je bio zdrav proces u svemu tome i želeli smo da napravimo jednu dobru, jednu ozbiljnu priču, jednu priču gde će se ljudi zapitati, malo zastati, reći, pa ovo je ozbiljna tema kojoj treba da se okrene. Da ćete kretu poslat! Gde su pare? Kakve su ti to bezimene patike od 500 dinara? Ja pišem po smrljivoj sirotinji! Ja moram da ode, žure, ja mi mora! U meni, sa mene, nema života! Ja moram da ode! Na osnovu izveštaja o vršnjačkom nasilju evidentiranom tokom prvog polugodišta aktualne školske godine u okviru jednog grada u Srbiji evidentirano je oko 1000 slučajeva nasilja. Uloga Borka Srče u predstavi Hajde da ne žmurimo je za mene donela onako nekako bila je kruna, rekao sam, sa njom sam nekako položio prijem iz akademiju kod samog sebe. Sa tom ulogom sam, za tu ulogu sam dobio nagrade na festivalu Majskim igrama u Bečeju. Tu je predsjednica žirija bila Hana Selimović. Zatim smo igrali na Intefu, na Mišaru. Prvom internacionalnom festivalu na Mišaru, gde smo sa tom predstavom i otvorili taj festival. Tu sam dobio i nagradu za najbolju epizodnu ulogu festivala. Da, gde još? Bili smo na brojnim festivalima. Da, sa tom predstavom smo zaista bili na brojnim festivalima. To je prva predstava u kojoj sam igrao, je ušla u drugu sezonu igranja, zapravo. I to je jako sjajno za mene. Tako da smo baš dosta smo igrali tu predstavu i igrali smo i na Gardošu u Zemunu. Tako da predstava Hajde da ne žmurimo za mene je onako napravila krug, to jest u radu u ovom pozorištu. Koja je uloga ovde sticana u tvojom dosadašnjem životu? Ovde u pozorištu u Bogatiću sam naučio dosta toga pozorišnoj etici i poštovanju i prema partneru i prema pristupu predstavi i prema samom procesu, tako da je pozorište u Bogatiću za mene kolevka, gnezdo, ne znam, jaslice. Tvoja želja da svoje stečeno glumačko znanje do nedavno usavršavaš dalje na akademiji je bila možda jedna od najvećih koju ja znam, mislim među ljudima koje ja znam. I nakon dva promašaja, odnosno dva neuspeha, ti si nastavio dalje i upisao akademiju i od samog početka rada ovde u pozorištu Janko Veselinović, ja sam imao želju da se bavim tim u životu, da jednostavno to bude mi moje sve i verovatno će i biti. I tako i jest. Da, pokušao sam, prvi put sam izašao na prijemni u Kosovsku Mitrovicu, to je bilo pre, znači, 3 godine, 2017. 18. Bilo je bezuspešno. Nakon 2 godine kad smo igrali na festivalu na Mišaru, sećam se Slađana Kilibarda, rediteljka, nakon izlaska
iz sale me posle gledanja predstave pitala zašto ti nisi upisao akademiju. Što mi je bilo onako čudno. Pa nisam upisao zato što nisam. Da sam onda dobio, onda sam saznao da imam taj neki treći rok u Novom Sadu. Spremio sam se nekom brzinom. I nažalost ni tamo nisam upao uži krug, jel te? I 7 dana nakon toga dobio sam informaciju da za 7 dana ima prijemni u Banja Luci. I onda sam se promenio čitav program i otišao tamo i upisao. Vjerojatno se tad videla želja. Na čelu mi je pisalo, primi me. Mislim, to svima piše vjerojatno na čelu, ali meni je baš tad pisalo. Jer je onako baš zakasnalo bilo. 24 godine i imam u tom trenutku, da li sam matur ili nisam, ne znam, ali nekako uhvatio sam taj poslednji voz za akademiju i upisao. Koliko ti je koristilo sve što si naučio u svoje kolekciji ovde i isto da li možemo da računamo na tebe u budućnosti? Omladinska scena nije samo obraćanje prema pozorištu u tom smislu, već treba pomenuti te ljude koji se nisu pronašli u tome, u pozorištu, u igranju, ali su upisali druge fakultete. Mislim, Trane je upisao žurnalistiku, Đure je upisao ekonomiju. Mnogi su upisali, nastavili su dalje, otišli su odavde u druge gradove gde su počeli da se obrazuju i to ozbiljno. Ali nekako rad u omladinskoj sceni nije samo, jel te, rad u pozorištu, kao sad striktno to, samo pozorište, već jednostavno rad sa Ivanom u omladinskoj sceni nam je otvorio svima, proširio vidike, da idemo dalje, da napredujemo, da radimo. Mislim, tu smo pričali o raznim stvarima, o životu, mislim, i sreći, i radosti, i svega je bilo, tako, i oko politike pogotovo, mislim. Nije bitno, ali smo napredovali, nekako, svako ko je proveo godinu, dve, mislim, ja sam proveo 6, ali sam, cilj mi je bio akademija, pa i rad u pozorištu, mislim, ja ne samo da sam bio na sceni, mislim, i puštao sam i muziku, vodio svetlo nisam, uskakao sam u druge uloge, ljudi koji nisu mogli u tom trenutku da igraju, snalazio se, tako je to nekako. Ovdje u pozorištu bilo je uvek neko krpljenje, možda glupo reći, ali dosta stvari, bačen si u neku vatru i boriš se sa tim i onda samim tim dosta toga naučiš, mislim. Dosta smo naučili o poštovanju, o razumevanju, o svemu tome, tako da, hoću reći, pedagogija u omladinskoj sceni je veoma važna. Svima nama, mislim, ne samo meni i Draganu koji smo upisali akademije tog tipa, već i ljudi koji su upisali nešto drugo. Mislim, da je svakome od njih bilo važno i značajno i da se uvek vraćaju na to što su proveli neki period života ovde u pozorištu u Bogatiću. Tako da je pozorište u Bogatiću svima jedna velika kolebka. Sigurno da ovo pozorište može računati na mene, mislim, sigurno u jednom trenutku sad mi je prioritet, naravno, studiranje i obrazovanje, ali posle fakulteta, zašto da ne, mislim, ovde sam počeo, možda ovde i završim na kraju, nikad se ne zna, ali sigurno da, ovo pozorište imaće moju apsolutnu podršku do kraja i oduvat ćemo tu baklju da se ne ugasi. Nije baš lako kormilo prešlo u tvoje ruke iz Zoranovih, a već smo pominjali jednim delom u prošloj emisiji njegov značaj kao glumca i reditelja u ovom pozorištu, ali kao pedagoga baš i nismo, pa je to prosto koliko je breme palo na tvoje leđe kada si preuzela to kormilo. Pa tako je, ja sam pominjala već na nekom prethodnom snimanju Zoranov značaj i u mom životu i u glumačkom životu, naravno, kada pričamo o pozorištu, onda pričamo o glumačkom životu. I te 2012. godine kada smo ostali bez Zorana, kada je pozorište ostalo bez Zorana i svi mi koji smo činili to pozorište sa njim, izgledalo je kao neko trenutno beznađe. Mislim, i tada sam rekla, baš je bilo pitanje šta dalje, kako će ovo pozorište dalje bez njega, jer on je stvarno bio veliki sanjar
i veliki zaljubljenik u pozorište i ja nisam mogla da zamislim da uđem u salu i kada je prazna i da njega ne vidim na sred, negde na sredini gde imao svoje mesto i kad su probe, a i kad je leti, pošto je njegova baraka čuvena gde je on držao to svoje osiguranje koje je bio njegov posao, kako bih rekla, gde je zarađivao, a ovo je bila ljubav gde je punio svoj život, jel? I onda da uđem tu i da njega ne vidim, to je stvarno bilo potresno. I ja se sećam, oni su rešili da obnove predstavu U životu tesnim cipelama Duška Kovačevića. Ja sam išla iz Beograda, Zoran više nije bio živ, znala sam da imaju probu. I ušla sam na srednje vrata i njega nije bilo, a oni su svi bili na sceni. I nisu me videli, ja sam stajala 2 minuta u štoku od vrata i izašla sam napolje, sela sam ispred biblioteke i počela sam da plačem. Jako da plačem, zvala sam drugaricu Ivanu Dražić, koja je sa mnom počinjala u predstavi, kao što je Dragan rekao, pozdravi nekog. Zoran je to uvek radio sa novom generacijom, uvodio u tu neku, kako bih rekla, spontanu glumu. I mi smo svi prošli njegovu školu. Ja sam đak Zorana Đonića, kao što je kasnije bio i Dragan. I zvala sam Ivanu Dražić, s kojom sam igrala u toj svojoj prvoj predstavi Okreni jastuk. Nije se zvala Pozdravi nekog, nego po jednoj priči od tog dece, to su ispovesti dece iz doma, se zvala Okreni jastuk. Ja sam nju pozvala i da, rekla sam, molim te dođi, ja ne mogu se pomerim sa ove tačke. To je bio neki stres ogroman. I dobro, mislim, to je bio moj prvi emotivni taj neki šok nakon, dobro, neću pominjati sahranu i to je svakako stresno, ali ovo je bilo suočavanje sa tim da njega zaista nema. I onda sam posle toga, to je bilo 2012. ja sam bila nekako pripravnik u Šabačkom pozorištu, završila sam osnovne studije akademije, upisala master, ceo haos tu, kako ću završiti master, kako ću, nemam pojma, ovde su se smenjivali direktori. I u razgovoru sa pojedinim direktorima, u tom jednom datom trenutku je bio i Ivan Radovanović, došla sam, Bane me pozvao na sastanak, bili smo u starim kancelarijama, starim prostorijama, i kao, da li bismo započeli neku priču sa omladincima. Baš je to meni bilo nekako veliko u tom trenutku. Sad, kad gledam iz ove perspektive, sad je to ništa, ali u tom trenutku, treba sad preuzeti, treba stati ispred nekih ljudi, mladih, koji vole pozorište, koji žele tu da se oprobaju, okušaju, pa neko i ostane, i treba, to je ogromna odgovornost, da ti nekom pričaš, da nekog nešto učiš, bilo šta, da li će on da čita, piše ili bilo šta, moraš nekog nešto da naučiš. I to je velika odgovornost, ali eto, nekako pristala sam i znam da sam imala ogromnu tremu kada sam prvi čas zakazala ovde, u Domu omladine. Mi se sad nalazimo u prostorijama Doma omladine i to je bilo ovde gde, u ovoj sali gde i vežbaju folkloraši. Oni su stali ispred mene, očekuju od mene sad da im ja nešto tu kažem, ja ne znam ni šta da kažem. Dragan došao, spava. On je pomenuo da je spao, gledao me nešto belo. Ja u tom trenutku mislim da pričam totalno nesuvisle stvari, da sam totalno van i bilo kakve koncentracije. Međutim, mic po mic mi napravismo tu prvu predstavu kući, vrlo uspešnu, koju isto na festivalu u Šapcu, to je bio festival srednjoškolskih predstava. Uglavnom su sve bile iz Šapca, možda iz Bečeja, sad ću slagati, možda to je bilo davno, 2000, ja ne znam da li je to 13. ili 14. godina više, 2013. godine, mi dobijamo neke silne nagrade. I onda je to meni bila potvrda samo da se ovde rade neke ozbiljne stvari. Mislim, lep je bio taj proces, to je bila moja prva režija, pa prva nagrada za režiju, i onda mi se osladilo, pa smo nastavili dalje. Kroz omladinsku scenu je prošlo nekih možda 30-ak dece. To je jedno odeljenje koje za nekih, ili neke 3-4 klase, zavisi. Na Fakultetu dramske umetnosti u Beogradu to su 3 klase, za neke manje akademije kao što je Akademija u Banja Luci ili
na Prištinskom, odnosno u Kosovskoj Mitrovici, to su otprilike 4 klase. Tako da sam, a kod mene, ja to vodim kao neke 4 generacije, otprilike, da sam imala za 8 godina. Uvijek su se neki zadržavali, neki smenjivali, neke godine nismo primali nove članove. Pa ne znam, bilo je raznih profila dece. Mogu samo kažem da nisam imala problematične. Oni koji su se činili da su problematični, vrlo često sam ih krotila. Da li uz pomoć profesora, direktora škole, roditelja, ali nikad nisam prećutkivala problem koji imam sa njima. I oni su se toga plašili. Ja sam im uvek obećavala da ću zvati roditelje, pravite roditeljski sastanak kada nešto ne valja. Ja kažem pravim roditeljski sastanak, jednom sve može. Odjednom može i proba, odjednom može ma sve može. Kada hoću da zakažem roditeljski sastanak. To im je nešto bilo mnogo strašno. Ali zato što su znali da sam ja otvorena, iskrena, nikad nije bilo laži, nikad nije bilo prevare. I takva sam. Mislim, kad se radi, radi se. Znala sam do maksimuma s njima da se zezam i da se igram i da poludim sa njima i povilenim. I sećam se, išli smo sa predstavom kući u Prijepolje. Sa nama su išli i evo sada već pokojni Gale Zablaćanski, scenograf ovog pozorišta. On je nešto meni pomagao tu da oslikamo neku vlagu, pa se uključio u taj ceo proces. Kad vidiš ti tu mladost i tu energiju, onda ti je lepo. Pa je krenuo iz Stepa, išao i Bane i spavali smo u planinarskom domu iznad Prijepolja. To je jedan ono bukvalno kozi put da se tamo popne. Ta žurka, postoje čak i snimci. To je nešto, to je ono, ostalo kao za pamćenje u antologiju, razumeš, kao da se stavi u antologiju najboljih provoda pozorišta Janka Veselinović. Tako da, to je stvarno bilo mnogo lepo, gde je Bane izlazio da kuca kao medvede, da ih plaši. Tako, ma bilo je raznih, mislim, stvarno doživljaja. Raznih doživljaja, a koliko je bilo izazova? Za mene je svaka predstava i dok sam bila i amater pre akademije bila izazov. Ono, čekaš, jedva čekaš da dobiješ tekst i to, ali se ja sa tom predstavom kući hvatam u koštac sa režijom i onda uvek želiš više. Prvo sam, ajde, radila sam dramu, sad nećemo dramu, ajmo sad komediju, pa sam uzela da radim po bestselleru Kako biti suprugu i zašto Antonija Murija, onda saznam da su neki radili predstavu Kako biti suprugu, ali da postoje čak i neki tekstovi Kako biti supruga, mislim, ne tekstovi, nego te pričice, pa sam onda shvatila, hajde da to spojim, da nekako napravim dve, da u stvari izmiksam, da i devojke imaju nešto da tu kažu da i ubiju i one supruga. I to je onako ispalo simpatično i da bih pomirila ih na kraju i muškarce i žene, jer kod mene uvek mora da postoji neki svetao moment u mojim režima, ja sam po tome poznata, da ne završavam ništa pesimistički, ništa sa tužnim krajem, nego uvek neka svetlost mora na kraju da bude. Ja sam onda ubacila tu i Duška Radovića i te njegove čuvene tekstove o ljubavi, mislim, između muškarca i žene. Suprugu i zašto? Imaće za mužene isti značaj kao i Marsov kapital za radničku klasu. Biće i muzo, simbol, usta uporišta tačka. Započeli bismo u trekočvenu prezentaciju uvodu razgovorom o suprugama uopšte. Prvo godina s neprijateljem, pa tako ćemo pisati razne vrste supruga koje se danas mogu naći na tržištu, navodeći za svog najprikladniji i što je najvažnije, najzabavniji način uklanjanja, jer je uvek bolje spojiti prijatno svakci! Ali to nije uspelo, jer Marinkovići nisu pristali. Pa ljubav, pa zašto se ne biraš? Zar ne vidiš kako se naši prijatelji dosađaju? Nemoj biti da pričaš, ti zaista nemoš dana za pripovjedanje. A da odem u bijes? Ne! Pa nisam ti rekla, ne želim da ga ponižavam, ta je ničak. Prinuđen je da spava van kuće. Zbog
mene, majčica, kako ne razumeš? Bolje da prekinemo ovu mučnu raspravu. Naravno, bolje da prekinemo. I ne pitaš me kad se vraćam? Kad se vraćaš? Da li bi bila ljubazna da zineš da ti kažem? Žene, izvinite! Šta bi bilo kada bi se situacija sada malo obrnula? Dobro, tačno je da nas žene ima više na planeti, a iako su muškarci u manjini, daleko od toga da su idealni i nepogrešivi, šta više su poželjni za likvidaciju. Svaka žena kada se uda, bila toga svesna ili ne, natovari sebi na leđa škar druge žene. Tačno, uzima čeljade kome je majka! Već isisala mladost, odvažnost, spontanost, ukratko najbolja sabina. I zašto bi se mi zlopatile za ovim škarkom? Obrnut ćemo situaciju u kratkom prikazu o tipičnom muškarcu. Pokušati da nadahnemo sve žene na maštovita rešenja likvidacije. Kako ubiti supruga i zašto? Da se mrzimo i da se volimo. Kako god, bitno je da smo uvek tu negde blizu. A da se ja vodam sa kučetom umesto sa muškarcem, ne dolazi u pominjao je i Mladen da smo mešali što se tiče žanra, onda sam želela i da se oprobam i u dokumentarnom pozorištu i u autorskom radu, da se ne hvatam za dramski predložak, nego ajmo ničega iz radionice i mogu vam reći da se ja tu lepo snašla. A eto, kad su izazovi u pitanju, mnogo me jedan podatak ovako obradovao. Ja mnogo volim jednog nemačkog reditelja Tomasa Ostermajera i on je nekako inspiracija uvek. Kada mislim o rediteljima, mislim o Tomasu Ostermajeru. I drago mi je bilo da smo 2018. godine oboje izašli sa predstavama ja u Bogatiću, u jednoj maloj sredini, a on u Berlinu, u teatru Schaubühne, sa istorijom nasilja predstavom, a ja sa Hajde da ne žmurimo. I ja kad sam pogledala godinu dana nakon premijere, mi smo prvi izašli sa premijerom, to su neverovatne sličnosti u rešenjima. Sa tim mikrofonom, sa ledovima, led svetlima, sa... Tako da, ne poredim sebe sa Ostermajerom, daleko od toga, nego samo kažem kad nešto voliš i kad nešto misliš i kad pratiš trendove i kad si željan izazova, to onako daje rezultate. To pričam da bi njih dvojica sad isto slušali i učili. U meni za mene nema života! Ja moram da odem, moram! U meni za mene! Zabrinjavajuće je da preko 20 slučajeva spada u najteži treći nivo nasilja koji pored škole, školskog tima za borbu protiv nasilja, roditelja, uključuje institucije poput policije, tužilaštva, centra za socijalni rad, hitne pomoći. U oblike ovakvog nasilja spadaju fizičko, psihičko, socijalno nasilje, seksualno uznemiravanje i zloupotreba informacionih tehnologija. Kada bismo govorili o nagradama omladinske scene, mi bismo ovde ostali možda do sutra. Ali ne znam koliko imamo vremena. Tako da, zaista dosta nagrada. Ja nisam uspela da ih prebrojim. Morala sam da ih brojim. Skoro sam pisala svoju biografiju. Predavala sam za prijemni ispit na umetničkim doktorskim studijama na Fakultetu dramske umetnosti u Beogradu, koje sam upisala. Uspešno. Bila sam skeptična, ne mogu da kažem, jer ipak upisati doktorske umetničke studije nije tako lako. Dođeš ispred 10
profesora koji su etablirani vrlo, da ne pominjem sad imena, ali svi su u vrhu, Janko Baljak, Biljana Srbljanović, Ferid Krajica i tako dalje. Mislim, bilo ih je desetak tu, ali neću da pričam sada o svom prijemnom ispitu, pričat ću o nagradama omladinske scene. Od predstave Kući nagrade su krenule da se nižu, a predstava Kući je bila prva. Pa smo posle toga imali Kako ubiti suprugu, supruga i zašto, pa smo imali Boing Boing, pa smo imali Iz principa do danas, pa smo imali Jednočinke, pa smo imali Hajde ne žmurimo, to su mojih... I moram da... Poslednju večera budala. To su mojih sedam režija u pozorištu pri omladinskoj sceni pozorišta Janko Veselinović. Što se, ja nisam mogla, pisala sam biografiju, zapravo, to sam htela da kažem, pisala sam biografiju za doktorske studije i nabrajala sam samo tamo gde se pominje moje ime. Dakle, moja režija, da li je predstava u celosti i prebrojala sam ih nekako, ali onda kao, čekaj, ali postoje i glumačke nagrade pojedinačne. Postoje, Dragan ih je dobio, ne znam koliko, Mladen je dobio 2-3, onda devojke, Biljana Vuković, Branka, Đurić, ne znam, sad da ne nabravim, ali zaista to je preko 20 nagrada sigurno za 7 režija. A hoću kažem da dve predstave nisu išle na festivale, znači od 5 predstava preko 2, u proseku svaka predstava je dobila bar 5 nagrada. Kad su doktorske studije u pitanju, mislim, sad ću iskrena biti, ja ih možda ne bih upisivala da mene zanima pedagoški rad, sad nekako i profesionalno. Ne kažem da je ovo bilo neprofesionalno, ovo je vrlo za mene rad u omladinskoj sceni, taj pedagoški mi je nekako otvorio neki moj lični vidik da ja tu ljubav prema pozorištu svoju koju imam, zapravo nekako potkrepim nekim znanjem sve ove godine i onda to znanje prenosim na neke druge ljude, mlade ljude koji idu isto dalje. I zapravo sam u omladinskoj sceni shvatila da me zanima pedagoški rad. E, samim tim prirodno dolaze doktorske studije, vi sada kada želite da radite na fakultetu, ne možete napredovati akademski, ako to su po neki, sad novi zakoni, ranije to nije moralo, ali sada je obavezno, ne možeš dobiti ni zvanje asistenta, niti docenta, ni sutra profesora, ako nemaš upisane, odnosno završene doktorske studije. Tako da su doktorske studije došle samo kao neko sredstvo kako bih ja nastavila sutra pedagoški rad i nekako predavala glumu na fakultetu, odnosno ljudima koji kao ja, kao Dragan, kao Mladen, koji su upisali isto akademije, žele da se tim pozivom bave profesionalno. I eto, zato mi je jako bitan rad u omladinskoj sceni, moja prekretnica životna gde ja otkrivam svoju ogromnu ljubav prema pedagoškom radu i to uzbuđenje kada ja sedim u publici i gledam kako jedan mlad čovek pokazuje svoj talenat, na koji način, koliko ga ima, koliko tu još može da se otkriva, koliko je to jedno stvarno nebrušeno, ono kao, ne znam, drago kamenje, to je neverovatan osjećaj. Kao glumica, da, volim ja taj aplauz i volim, zaista mi znači, volim nadahnuće svoje glumačko na sceni, ali to je nešto moje, intimno, nema veze ni toliko sa publikom koliko ima veze sa opet to nečim umetničkim u glavama, ali pedagoški rad, ko voli to da radi, znaće o čemu govorim. Ko voli pedagoški rad, ko ga ne radi iz moranja, niti iz to, nego ko ga voli nekako, ono, stvarno suštinski ga voli, znaće o čemu pričam, šta znači kad ti đak bude primljen na najprestižnijoj školi u Srbiji, na Fakultetu dramske umetnosti i u Banja Luci. Šta za tebe znači omladinska scena, koja je njena uloga u tvom životu sad? Za mene omladinska scena znači moj život trenutno. Radim i u Čačku, i u Šapcu, i u Beogradu, i tako, non stop sam na točkovima, ali stalno negde u malom mozgu šta ćemo dalje. Ne samo sa omladinskom scenom, nego uopšte sa našim pozorištem Janko Veselinović u Bogatiću. I vrlo razmišljam i repertoarski, i kada su u pitanju Martinovi dan i kad je festival, ali i kako da pridobijemo ponovo te mlade ljude. Jer evo, kao što vidite,
Mislim, dajemo rezultate. Ne samo nagrade, hoće ljudi da se bave time, nekako se ovde inficiraju, zatruju se ovom umetnošću i idu dalje. I onda će sutra i Dragan i Mladen, pa i ja, biti ambasador ove opštine. Možda će nas prepoznavati na nekim širim, kao što nas već prepoznaju sigurno, ali na nekim drugim, kako bih rekla, i u drugim gradovima i u drugim regionima. Kada pričamo o toj deci koje su prolazila kroz omladinsku scenu, pa naravno i ovi koji nisu upisali akademiju kao Dragan i Mladen, nego su otišli na neke druge fakultete ili druge poslove, meni je puno srce kada, na primer, Đura, koji je tu iz Noćaja, sada već diplomirani ekonomista, meni se javi pa mi kaže ne možeš da veruješ koliko mi znači kada treba da govorim pred više ljudi, to uvek mi je kao, uvek se setim predstave, igranje i kao kad sam mogao pred 300 ljudi da igram predstavu, mogu i pred 20 ljudi da održim neki govor. On je ovako skroman, jedan momak i stvarno čestita, ali mi je najdraža poruka kad mi stigne, a vrlo često mi stiže, od Mare Savić, koja je bila, boga mi, kod nas u omladinskoj sceni jedno 3 sezone minimum, kako ubiti suprugu supruga, Boeing Boeing iz principa, pa 3 sigurno godine i vrlo se istakla kao glumica. Iako je otišla u Novi Sad da studira totalno nešto peto, ali takođe se dosta njena buduća profesija bavi nekom vrstom javnog nastupa. Vrlo često drži neke konferencije, ja sad ne znam, to je nešto vezano za agronomiju, nije ni bitno, ja sad da ne lupim njeno buduće zvanje ili obrazovanje. Njene poruke i sadržaj tih poruka, draga moja Terzo, hvala ti što ja sada pomoću svih ovih mojih kao uputa i indikacija na radu, zapravo na predstave, mogu kao da izađem pred ljude i da bez blama govorim i stalno, ali to se vrlo često, kad god ima uspešan govor, ona ne postoji dan da ona meni se ne javi. Nije to, ne lupam sad, nije to tako često, ali se desi. I onda ja kao Mara Savića otvorim Marinu poruku, a ono kao ovoliki hvalospev i kao moja omladinska scena i moje stečeno znanje o javnom nastupu. Eto tako, to su stvarno divne stvari. Tako da ne mora zaista i ovo što je Mladen pričao, ne moraju oni biti zaljubljenici u pozorište u tom smislu ostati tu, kao izabrati kao poziv, ali mislim da smo se nekako kao porodica lepo vaspitali. Jel osjećaš da si sad još više, a? Osjećam. To ti je recimo drugi stepen vlasti. Sreski načelnik ili narodni poslanik. Ja, narod, gledam tebe u trnu, a u ti me ne gledam. U tebe. Tačno, tačno. A sad, prijatelji moji, sad ćeš tek da vidiš šta znači sa te visine govoriti. Ajde, gledaj sad, popi se nastavim. Ovo ti je sad ministarska visina. Šta ću, ne treba meni to? Ako hoćeš u ratu, sad ću da znači vas. Aj sad, znači kako se gleda sa te visine. Ovo je ministarska visina. Aj, samo ti ću se. Prijatelju, šta vidiš sad? Ne vidim ništa. Onako ili ozbiljno? Od mene bi se to
da ste vi noćas u vrhovnoj komandi, da sa vašeg mesta Bojović govori to što vi govorite, šta biste učinili? Ne, joj, ajde, digni se da nešto pocneš. Potakvo si, iz kolenke se istirio, takav si kad se budiš. Ovoli ti polom na zemlji, izgive pola Srbije, a tebi se narav ne promeni. Artiljerija im se zagada, snabdevanje očajno, moralno stanje na najnižem nivou. A odemo mi, sutra u Valje, da nađemo mog Adama i Boga, ali... Tvoja vojska nije imala vremena da raste. Tako ja sve. Posle me ponudio cigarom i na nastavku rekao. Predaj nekako da se pritegniš, a ja se pogledam. Aj, kada je još jednom vidim da mi se gejda što po kući će ne... Rekane! Rekane! Moje kuće si našao da upaš po tamuri. Ajoj! Da ja pred majora izađem s takvim bljuvotinama, dok očekujemo naređenje za pokret. Gospodine poručiće, kao što sam ja pred vas. A kako si ti pred mene, kako? Skupio si gomilu vojničkih govana, bacio mi pred noge. Sad treba ja ta govna da bacim pred majora. On će dalje. Neprijatelj će svakom trenutku... Donesi vode. Donesi vode. Ne treba. Rekao je, hoćete li vi da vas sve pobiju i popale ili ćete u šumu? Nikakvu partiju nije pominio. Pa nije to, ljudi, sad važno. Važno je da su mi sa njim otišli u šumu. Kako nije važno? Pa svi smo mi otišli na poziv partije. Ja nisam. Ja sam otišao da se bijem. A u ime partije ubili smo Šajnog brata Milorada. Nije isti. Pa, na koga ćete ubiti, ja? Na koji je to glumac koji tebi prijeti da ćete ubiti? Ajde, bilo je to, ajde da mi ga pokažeš, da mu se ja koliko večeras ne jebe majke, da ga ja ti, e baš bi voleo da vidim kako ćete ubiti, ajde da mi ga pokažeš. Ostavi, taj ti što napiše svijetoga! Pa, pa, kupit ćeš nekoga! Kuću ti, bre! Ženu, kućeš u gipu, ženu, listu! Ajde, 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 podignimo čase, dragi gosti, nek veselje prođe u radosti. Podignimo čase, dragi gosti, nek veselje prođe u radosti. Imate li dozvolu za vršenje onog što? Pak šta! Mi opet više ljubimo svoj narod nego vi. Evo, tome će vam naš dati svedočanstvo. Šta naš? Vidjet ćete vi dok dođu Srbijagi. Kobajagi? Ma gaj boje! No, da. Upravo, što Srbljima vrđamo ga, to su od Mađara i dobili. A zašto ste onda njih onako hvalili, a naš narod kudili? Ma to je drugo, još nisu prešli Srbijanci. Pao pešta! Pao pešta! Ja bih vam da shvatio. Kaže, Igura, nije dobro što skupili smo i budivi peštu i sad moramo da važiramo kodi! Ja mi Srbi! U narod je Grčko brodovlje! Živali brodovi sa velikim i tvrdim kazačkama! Živali! Živale koče sa velikim